Zbog korone, Rumunija je u haosu, a bolnice su toliko prepune da se pacijenti otpremaju u Poljsku i Mađarsku. Ni to za sada nije nateralo Rumune na vakcinaciju, po tome su na začelju u Evropskoj uniji sa svega 30% vakcinisanih stanovnika. Nevakcinisani Rumuni i oni koji nisu preležali koronu više ne mogu ući u lokale i mnogi druge javne objekte. Hoće li to zaustaviti divljanje pandemije na granici Srbije, koliko im u tome pomažu lekovi i kiseonik kojim je poslala naša država, to ćemo pitati Stefana Tomaševića, ambasadora Srbije u Rumuniji, koji je ovoga jutra sa nama. Dobro jutro. Dobro jutro vama i svim vašim gledalcima. I za početak iskoristio bih priliku da čestitam krsnu slavu mnogobrojnim domaćinstvima i našim građanima u Republici Srbiji koji proslavljaju veliku zaštitnicu Svetu Petku. Da, pridružujemo se naravno i mi čestitkama. Gospodine Tomaševiću, Rumunija je stigla do oko 15.000 novozaraženih dnevno. Pre oko nedelju dana za 24 sata umrle su 574 osobe. Kažite nam šta se otelo kontroli pa se stiglo do takve situacije? Ono što mogu da kažem jeste da je u prethodnih nekoliko nedelja zabeleženo drastično povećanje slučajeva infekcije COVID-19 i to je rezultiralo uvođenjem novih mera koje su stupile na snagu od ponedeljka i koje, pored obaveze nošenja zaštitnih maski u zatvorenim i u otvorenim prostorima, predviđaju i meru koja je bila nekada na snazi, koja je bila neophodna, a očigledno je i sada, to je zabrana kretanja od 22 časa do 5 časova ujutru za sve one kategorije lica koje nisu vakcinisani, odnosno koji nisu preležali COVID infekciju od 15. dana od infekcije do 180 dana od infekcije. Na ovaj način licima koje nisu vakcinisane i uvođenjem takozvanih COVID sertifikata rumunske vlasti pokušavaju da apeluju i da učine sve što je moguće kako bi što veći broj lica u narednom periodu bio vakcinisan. I te mere jesu donele određene rezultate jer mi imamo već treći dan za redom više od 100.000 rumunskih građana koji su jednom danu vakcinisani. Dakle, to su rezultati koje nikada ranije ni približno nisu bili ostvareni kada su takve brojke u pitanju. I dakle, takve mere doprinose buđenju svesti o potrebi vakcinacije. Gospodine Tomašević, s obzirom da su u pitanju prilično rigorozne mere, kako je raspoloženje kod stanovnika? Ovde imamo proteste zato što su uvedene COVID propusnice za ugostiteljske objekte od 22 sata uveče. Kakva je situacija tamo po tom pitanju? Ovde je praktično nemoguće ući u bilo koji zatvoreni prostor bez COVID propusnice. I to su dakle mere koje ne samo od ponedeljka, već i pre toga važe. To je bilo neophodno jer je, kao što ste rekli, veoma mali procenat vakcinisanih stanovnika, ali sa druge strane, dakle, takav stepen učestalosti zaraze na dnevnom nivou i toliki broj umrlih da jednostavno drugačija mera nije mogla biti doneta. I to daje svoje rezultate. Protesti određeni postoje i određeno nezadovoljstvo, međutim u isto vreme ono što valja istaći jeste da su rezultati dobri i da sve više ima građana koji su vakcinisani. U razgovoru sa šefom štaba za vanredne situacije, gospodinom Arafatom ovde u Rumuniji, mi smo sinoć imali priliku da malo tretiramo i to pitanje i upravo je to i moje pitanje je kad njemu bilo, dakle, šta je nateralo najviše ljude i da li su to COVID propusnice da se vakcinišu. Međutim, on je naveo još jednu stvar koja je jako važna, a to je strah od smrti. Znate, kada vi imate u jednom danu 500 ili 600 umrlih, onda se apsolutno i svest kod ljudi budi uz ove COVID propusnice, dakle sve je to doprinelo da se svest kod ljudi probudi i ono što je dobro, sve veći broj građana Rumunije se odaziva i odlazi da se vakciniše. Da. Ono što je takođe dobro jeste da je Srbija poslala pomoć Rumuniji. Koliko to znači zdravstvenom sistemu Rumunije u ovom trenutku? Hvala vam na tom pitanju. Dakle, iskoristio bih priliku da napravim osvrt na značaj te pomoći koju je Srbija uputila Rumuniji na inicijativu predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, koju je u ime vlade Republike Srbije ispratio ministar spoljnih poslova Nikola Selaković. Ta pomoć je stigla u Rumuniju sinoć. Ja sam prisustvovao
sa šefom za vanredne situacije i državnom sekretarkom Ministarstva spoljnih poslova i Rumuni su duboko zahvali. Više od 6.000 jedinica monoklonskih antitela i 170 koncentratora kiseonika je Srbija opredelila i prema rečima doktora Arafata to je impresivna pomoć koja će svakako zaustaviti katastrofalnu situaciju koja je trenutno u Rumuniji i omogućiti da se Rumunija konsoliduje, a nadamo se da će na osnovu svega onoga što su sadašnji trendovi, broj vakcinisanih koji raste, situacija u budućnosti biti bolja. I ono što nadamo se mi, gospodine Tomaševiću. Nemamo, nažalost, više vremena. Ajte, molim vas u jednoj rečenici. I jeste u jednoj rečenici, prilikom ispraća te pomoći, ministar spoljnih poslova Nikola Selaković je na rumunskom napisao poruku da Srbija u najtežim trenucima stoji uz bratsku Rumuniju, što je juče i u toku današnjeg dana ta fotografija je obišla čitavu Rumuniju. Rumunija je duboko zahvalna Srbiji na pomoći koju je pružila. I treba da bude. Hvala vam, gospodine Tomaševiću, na izdvojenom vremenu za naš jutarnji program. Hvala i vama.